Da li roditelji treba da govore deci da li da veruju Deda Mraza? Mislim da je odrastanje uz Deda Mraza mnogo lepo stvar. Stvarno, kada dođe Badnje veče, evo, pomenula si Badnje veče, koji jeste jedan od mojih omiljenih praznika jer me vezuje za dosta uspomena od ranije, oseti se mir u vazduhu. Kada kažem zimski meseci, naravno tu moramo da pomenemo i srpske slave. Jeste. Jel, koje su upravo predominantno tokom, u stvari, zimskih meseci. Danas pričamo o Novoj godini. Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Dva i po psihijatra. Jako smo srećni što je nedelja, dan kada izlazi naša epizoda, upravo pada na 31. decembar, kada je i Nova godina, tako da bismo evo pre svega prvo želili da vam svima čestitamo Novu godinu i da krenemo evo ovaj razgovor. Olivera, nikad ne mogu biti radosniji nego što sa tobom dočekujem Novu godinu upravo u ovom studiju, nekako da ovekovečimo i zaokružimo celu ovu godinu kad smo u stvari i započeli ovaj podcast. Srećni ti Nova godina. Hvala ti. I drago mi je nekako što, da kažem, eto večeras pre zvaničnog slavlja sam ovde sa tobom. Tako da u stvari slavlje nama počinje sada ovde. Znači Dva i po psihijatra kreću da slave Novu godinu tako u studiju. Tako je. Mi ćemo da krenemo evo već od 6 popodne da tako slavimo. Je, znaš, mi ćemo da imamo onaj matine. Sad što počinje onako da postaje popularno. To jest. Sam primetila da poslednjih godina i moram ti priznati da nisam do sad bila na tim matinejima. Ovo mi je prvi u životu. Evo, matine u studiju. Tako mi je. Ćemo da uvedemo taj novi pojam. Tako je, matine u podcastu. U podcastu, tako da. Tako je, da. E, ja moram da te pitam, je li ideš negde večeras? Idem, jeste. I čak mi se desilo ove godine po prvi put da sam nekako dosta ranije isplanirala. Obično to planiram u poslednjem trenutku. Ali volim da idem. Volim da idem da sam među ljudima, među svim prijateljima i da baš onako slavim. Bez obzira što, da kažem, nekako ljudi nemaju baš, imaju ponekad malo ambivalentan odnos prema Novoj godini, pogotovo, pa to i primećeš sam po reakcijama ljudi, Nova godina, gužve i tako dalje, a u stvari ja lično volim. Mm-hmm. Volim, generalno volim sve različite oblike nekih rituala i slavlja koje se vezuju za određene datume. A vidiš, rituali su nekako kod nas u kulturi dosta zastupljeni, imamo ih mnogo. Bilo da su to rituali povodom nekih životnih događaja, naši kao što su rođendani, kao što su svadbe, kao što su krštenja i tako dalje, ali posebno su mi interesantni ovi praznični rituali. I evo baš kada je sad Nova godina, baš smo pričali pre ove epizode da Nova godina nije nešto što je u duhu našeg naroda, odnosno u duhu našeg podneblja. I baš sam u jednom trenutku se zapitao otkud Nova godina kod nas i zašto mi imamo te dve nove godine, odnosno ova 31. decembra, 14. januara i onda između imamo Božić i tako dalje. I onaj podatak na koji sam naišao, mislim, naravno, pretpostavljam da svi znaju da je to zbog razlike u kalendarima, stari, novi kalendar jeste. I tako dalje, ali što se tiče Nove godine, ono što je bilo interesantno jeste da Nova godina u stvari nije nama svojstven običaj bio, nama je bilo svojstveno do dugo vremena, recimo do nekog 10. veka u stvari, da smo se mi kao narod pripremali za Božić. I Božić je bio naš u stvari praznik koji je u duhu naše tradicije. Međutim, u jednom trenutku sa zapada je došao u stvari taj običaj slavlja Nove godine 31. decembra. I sad mene zanima koji su običaji koji su tebi fascinantni i zašto uopšte običaji su nama bitni, rituali. Da. Ja iskreno volim ove zimske praznike. A što? Volim zato što nekako, pa i sam Božić koji slavimo i generalno Nova godina nisu slučajno u ovom vremenskom periodu, jer nekako u skladu su u stvari sa prirodom, sa tom jednom vrstom cikličnosti prirode, sa promenama zapravo sezona, sa, da kažem, dolaskom zime, posle zime nekako dolazi onaj lep period proleće, pa onda, jel tako, leto.
I u stvari na neki način zima je najmračniji period, dan je jako kratak, hladno nam je. U prošlosti naravno bilo je mnogo manje hrane, ljudi su morali da ostavljaju zalike hrane da bi preživjeli te mesece. Oni su se tako i okupljali unutar svojih domova, ali je takođe ovaj period kada pogotovo ta, da kažem, kratkodnevica, kada je u stvari dan tako najkraći, budi u stvari u nama jednu vrstu optimizma, a to je da ponovo u stvari kreće onaj ciklus da se dan produžava i da u stvari dolazi svetlost, da dolazi sunce. Zbog toga mi u stvari ovi praznici poput novogodišnjeg praznika, poput Božića, u stvari upravo simbolišu taj jedan put ka nekom lepšem vremenu. Budi mi optimizam. Evo, Olivera, ti meni budiš optimizam. Jel' tako? Neverovatno, stvarno, jer kada god psihijatri se pojave u vreme praznika u medijima, da, uglavnom se priča o prazničnoj depresiji, o postprazničnom bluzu, ono što ćemo, pominjat ćemo u jednom trenutku i to, o povećanoj stopi suicida, o povećanoj stopi bolesti, o kardiovaskularnim bolestima. Jeste. Za vreme praznika i tako dalje. Stalno je neka ta mračna strana i retko se uopšte dotičemo ovoga što je u stvari i najlepša stvar tih naših običaja, a to je to zajedništvo, to je ta praznična euforija o kojoj se jako malo priča, svi je osjećamo. Tako je. I taj pogled tvoj mene sada inspiriše da mi potpuno nekako obrnemo priču na drugu stranu i bar počnemo ovaj podcast u nekom lepom pozitivnom duhu. Apsolutno, i baš ti hvala na ovim rečima, zato što i Nova godina kao i sve pomenuto što si rekao, i rođendani i različiti praznici državni i svetovni i tako dalje, u stvari na neki način imaju višestruku funkciju i nije, da kažem, slučajno što je čovek kroz istoriju dobio razne imena, ne samo naravno da smo politička bića, odnosno zom politikom, nego smo i pomenuli smo i tog homo religiozusa u jednoj epizodi, ili tako, homo fabera i homo ludensa, ali takođe i ono kako se nazivamo još, to je animal simbol. Jer u stvari svi ti rituali, poput i novogodišnjeg rituala, Božića takođe, nose brojne simbole, odnosno brojnu simboliku. I činjenica je da tokom ovih praznika mi imamo neke formulacije koje se tiču toga šta u stvari jedni drugima želimo, jel? I obično nekako to se sada menja u zavisnosti i od duha vremena, ali pretpostavljam da isto primećujemo i ti i ja poslednjih godina nekako, i to mi je drago, se u stvari akcenat stavlja na ljubav i na zdravlje. Jeste. Znači, nekako ranije su bile i te pare, i svakako pare su važne, ali nekako se stavlja akcenat. Tako da i ovaj period koji za nas, mislim, novu pandemiju, nas je možda malo osvestila i po pitanju vrednosti. Jeste, i apropo ove svetlosti koje si pominjala, ono što je takođe interesantno jeste da je proslavljanje nove godine zapravo i nastalo kao svetkovina rađanja sunca, odnosno ovi običaji o rituali o kojima pričaš, o ljubavi, o svetlosti, i u stvari jeste primarna ideja naroda ranijih bila da se sunce, odnosno nova godina koja je prepuna svetlosti, sveća, prskalica i svega, da mi u stvari pomažemo suncu da nadvlada mrak i hladnoću koju nose ovi zimski meseci koje si rekla. Apsolutno. I vrlo interesantna ta simbolika sunca, jer recimo drevni narodi poput Maja, Inka, pa onda Egipćana, oni su imali jedan strah da kada sunce zađe, da se više u stvari neće vratiti. Mm-hmm. To je bilo jako interesantno i pretpostavljam smo svi gledali manje više film Mel Gibsona, kako se zove onaj njegov čuveni film koji se upravo odnosi na ova stara drevne kulture u Americi. Nije uvek je motiv srca kod Mel Gibsona. Jeste, znaš na koji, da. Apokalipto. Apokalipto, jeste. Bravo, jeste. Bravo. I u tom filmu upravo ima jedan poprilično na izgled bizaran ritual, a to je da zapravo ta stara plemena su dovodili žrtve kojima su vadili srce. I oni koji su gledali film znaju da kada upravo taj glavni protagonista dolazi i kada treba da mu iščupaju srce, tog momenta dolazi do pomračenja sunca. I meni je iskreno, dok sam gledala taj film, zaista taj ritual bio bizaran, ali kasnije čitajući knjigu koju sam pomenula već u podcastu, zove se Kulturna istorija srca, ono što mi je bilo interesantno jeste da u stvari ti ljudi koji su
prinosili sopstveno ni život kao žrtvu, što je zapravo negde, da kažem, bila tradicija mnogih politističkih religija, uopšte i krvi, žrtve, jel, u obliku ili životinja ili ljudi od antičkog doba pa na ovamo, da su oni u stvari dobrovoljno prihvatali, jer taj čin vađenja srca je u stvari obezbeđivao, oni su tako smatrali, da će se sunce ponovo roditi. Dakle, to im je nekako bio način i taj strah da sunce se neće ponovo roditi kada zađe, u stvari je, da kažem, negde verovatno u osnovi i ovoga što si sad pomenuo, to je taj čuveni, jel tako, Sol Invictus ili nepobedivo sunce koje su slavili drevni narodi i kome su prethodile one čuvene Saturnalije, jel tako, negde sredinom decembra meseca, a u stvari to su sve bili rituali sa idejom da se sunce, ne sada naravno u okviru 24-satnog ritma, već u toku godišnjeg ritma, ponovo probudi, da nas ponovo ozari. I koliko je sunce nama u stvari važno, sedela sam jednom na moru, na obali i onako gledala sam zalazak sunca i razmišljala sam, zamisli samo mikrosekundu bez sunca, sve bi nestalo. Apsolutno na ovoj planeti ne bi postojalo ništa. I zbog toga u stvari mnogi rituali, a pogotovo ovi sadašnji naši, imaju i dalje tu simboliku sunca i zbog toga ovo što si ti rekao i što si lepo pojasnio, ljudi imaju potrebu da tokom novogodišnjih praznika sve sija, da sve svetli, da sve, čak nekako onako neformalno kad smo pričali, novogodišnji praznik je poprilično kičast i treba da bude. Kič je za oko lep. On nema estetsku vrednost, ali on je lep. Da. Sve šljašteće, tako da nadam se da ćemo mi večeras da šljaštimo i da sijemo. Apsolutno. Jel mi obećavaš? Obećavam. Dobro, bez super. Bez toga ne prolaze praznici. E, a znaš šta je isto jedan interesantan ritual koji je imao manje više istu funkciju kao ova koja si napomenula, a to je kićenje jelke. Ozbiljno? Da. To jeste običaj iz paganskih vremena. Oni su verovali da zimi, s obzirom da mrak mnogo duže traje, da zlih duhova ima mnogo više i da će smrti biti samim tim mnogo više. I onda su oni, naravno pošto su najviše bili u kontaktu sa prirodom od svih ljudi do u to vreme, u stvari videli da postoji jedna vrsta drveća koja ostaje ista tokom cele godine, to je zimzeleno drveće, i izabrali su najlepše po njihovom mišljenju od tih drveća, to je bilo u stvari drvo jelke. I oni su ih unosili u svoje kuće i obožavali u svojim kućima jer su verovali da će takvo jedno večno živa biljka u stvari doneti i njima život. I to je meni eto bilo interesantno kako je u stvari i dan danas se očuvao taj ritual. Međutim, kićenje jelke je nastalo tek kasnije, negde tamo u srednjem veku, kada su ljudi počeli da kite jelke onim čime su imali. Nekako su imali potrebu da ulepšaju i da pridodaju na celo taj ritual unošenje jelke u kuću, i kitili su ga orasima, bademima, onom čime su raspolagali manje više. I s obzirom da je to uzelo maha u velikoj meri, Amerikanci su u jednom trenutku zabranili taj običaj. Smatrali su da je to potpuna blasfemija, da je to nedopustivo, i u 17. veku uveo da je potpuni ban na kićenje jelke, čak zakonom propisano da se takvi paganski običaji ne smeju sprovoditi. I kad se u stvari to promenilo, znači kraljica Viktorija i njen suprug Albert, koji je bio, kao što znaš, po poreklu Nemac, da, nekako taj ceo običaj kićenje jelke i potiče sa podneblja Nemačke, su se slikali nakon te zabrane, slikali su se sa jelkom, tamo negde, ja mislim da je to bilo 1850-ih godina, i u jednom momentu su izbacili tu sliku u novine i sve britanske domaćice su želele da kopiraju u stvari taj
doživljaj te porodice, tu atmosferu, i tada je uzeo maha i širio se i širio se, i evo i dan danas mi kitimo Jelku, doduše ti i ja malo manje nego neki drugi, ali eto, moram da kažem, sjajan, stvarno sjajan običaj koji, kao što si rekla, ima veliku simboliku, kao svaki naš običaj. Apsolutno, i sad onako probudim si mi brojne asocijacije. Prvo, stvarno, viktorijansko doba je poprilično determinisalo mnoge kulturološke fenomene kasnije, o nekima smo i pričali u krajnjoj liniji kada smo govorili u epizodi o histeriji, sada ovo potpuno naravno drugom kontekstu. Viktorija je stvarno bila jedna izuzetna žena i imala je, da kažem, tu snagu da neke stvari pokrene. Biljka takođe koja se dovodi u vezu sa Novom godinom je i mela, i koliko puta na razglednicama ili na ukrasima i tako dalje isto imamo jednu biljku, zato što je zimzelena, zato što tokom u stvari tih mračnih, tamnih dana, kratkih dana, hladnih dana opstaje u prirodi. I u stvari to su biljke koje upravo, opet kažem, bude tu jednu vrstu optimizma da možda priroda trenutno spava, ali da je priroda tu, da život postoji i da se u stvari posle tih dana on ponovo na neki način budi. A činjenica je da, pomenuli smo, jel tako, i te Saturnalije i Sol Invictus i tako dalje, to su ti antički zapravo praznici, da naša tradicija i hrišćanstvo su poprilično, naravno, nekako na temelju tih ranijih religija i nastali, što je potpuno normalno, jer o tome priča i sam Jung, o tom kolektivnom nesvesnom, o tradiciji, o nekim našim arhetipovima koji su u stvari negde protkali različite naše običaje i našu veru. I nije slučajno što su u stvari ranohrišćani negde, tako čini mi se, u trećem veku, onaj čuveni prvi, sabor u Nikeji, doneli u stvari odluku o zvaničnom slavljenju Božića i Uskrsa, mada neki izvori kažu da u stvari dogovor hrišćana o slavljenju ova dva praznika nije bilo baš u isto vreme, ali ovo su, da kažem, neki izvori na koje sam naišla u poslednje vreme. Ima jedna sjajna knjiga koja mnogo detaljnije o tome priča. U svakom slučaju, zavisnosti isto od podneblja, pomenuo si Nemce. Ono što je meni bilo interesantno, i stvarno sam se uvijek pitala zašto za jedan drugi praznik, uskršnji praznik, obično se stavljaju jaja i zečevi. Kakve veze imaju zečevi i jaja? Mislim, razumem kokošku i jaje, ali ne razumem kakve veze ima zec, jel tako, sa farbanim jajetom. I onda sam u stvari pronašla da to ima veze sa, u stvari, nemačkim paganskim verovanjima, germanskim tačnije. Da. A kod nas je nešto potpuno drugo, i da ne zaboravim, ja mnogo volim taj praznik, a to je Badnje veče. Da. Badnje veče, a opet ima veze sa našim staroslovenskim bogom, sa, je li tako, Badnjem, i upravo do Badnje veče, koje, taj badnjak koji se unosi. Meni je bilo preslatko, pošto znamo ono paljenje badnjaka, koje je stvarno nekako veličanstveno, i kada je moja sestričina bila mala, imala je 4 godine, išla da odnese badnjak tamo u deo gde je crkva naša, ona kaže, ovo je beba badnjak, zato što je nosila mali badnjak, da, pa je onda to beba badnjak, tako da je Teodora odnela bebu badnjak. Da, apsolutno. Nekako i to veče mi je mnogo lepo, zato što je porodično. I ono što mi je takođe interesantno, što verovatno opet ima neku svoju i sociološku i kulturološku komponentu, a to je da svako ko se zatekne tokom Badnje večeri u kući ne sme da izađe iz kuće, on mora tu da ostane, je li tako? Yes. Pa onda, je li tako, položajnik. Upravo svi ti nekako komponente rituala, jer ono što svaki ritual, pa evo i ove religiozne rituale i naravno socijalne rituale, karakteriše mnogo stvari. Prvo, to je ta forma, struktura, jel tako? Pa onda jedna ta tradicionalna vrednost, to prenošenje sa kolana na kolano. Pa onda vreme, tačno određeno vreme. I to vreme je jako interesantno, zato što postoji jedan fenomen upravo zbog te jedne repetitivnosti, kao da je vreme u tom trenutku stalo. Mi, nažalost, nemamo taj osjećaj. Mislim da je to više zbog one pred, recimo, novogodišnje groznice. Ali kada dođe upravo posle Nove godine, Božić, nekako smo mirni, staloženi, i onda imamo više nekako kontakta sa tim događajem u odnosu na samu Novu godinu.
A pored vremena, naravno, tu je i prostor, jel tako? Određeni prostor u kome se sve to dešava. I, kažem, sve te vrednosti, tradicionalne vrednosti i rituali koji postoje i imaju, da kažem, višestruku funkciju, a jedna od funkcija rituala svakako, poput Nove godine, poput Božića koji nas sada čeka, Badnje večeri, jeste između ostalog i stvaranje jedne kolektivne svesti, i ne samo kolektivne svesti, nego izaziva i niz pozitivnih emocija kod svakog od nas. Jeste. Ja mislim da ćeš se složiti sa mnom. Apsolutno ću se složiti, i ono što mi je nekako najveću asocijaciju probudilo jeste ono kad si rekla da se ta prednovogodišnja groznica u kojoj smo svi pomalo ludi zbog količine obaveza, brzine života u tom momentu, gužvi, velikog pritiska, gužvi i tako dalje. Stvarno kada dođe Badnje veče, evo pomenula si Badnje veče koje jeste jedan od mojih omiljenih praznika jer me vezuje za dosta uspomena od ranije, oseti se mir u vazduhu. Ja ne znam kako, ne znam ni kako bih to opisao, opet nam fali reči za taj osjećaj mira i spokoja. Te emocije. Jeste. U tom trenutku se osjećaš nekako kao da je sav taj haos stavljen na pauzu i mi sad odjednom ulazimo u neki mod uživanja. I tako mene, evo ja kad pomislim na 6. januar, ja pomislim na taj mir i kao da vrijeme stoji u tom nekom periodu. Da. I šta me u stvari, naravno, nažalost moram da kažem, to se nekada prekida količinom petardi koje pucaju oko nas, ali ajde, to sad je druga tema. A sa druge strane, ima, pridodao bih još jednu funkciju ovih rituala koje si napomenula, a to je zajedništvo. Da. I nekako, kad god pomislim na bilo koji od ovih velikih praznika, osim prostora, vremena, rituala i svega ostalog što si napomenula, prosto je nezamislivo da ih provodimo sami i uvek težimo ka tome da se okupimo ljudima koje volimo. Neki ljudi to nažalost nemaju mogućnost da urade, ali znam mnoge ljude koji uvek bar pokušaju da se na neki način spoje, i to mi uvek i preporučujemo našim pacijentima koji kažu: usamljen sam, treba mi neko. I onda mi pravimo prosto kombinacije, različite ideje kako možemo da uživamo u zajedništvu. I ovo što si rekla, paljenje badnjaka, jeste, je sjajan jedan ritual koji također doprinosi tom zajedništvu. Znači, ljudi se okupljaju oko crkve, okupljaju se oko te vatre, prosto stvara se osjećaj tog kolektiviteta, ljudi se osjećaju ispunjenije. I mislim da je to jedna od najvećih vrednosti. Možeš ti biti ili ne biti religiozan, ali ne možeš da opovrgneš činjenicu koliko nas ta jedna stvar spaja i stvara osjećaj da nismo usamljeni, da nismo sami. Ono što je interesantno, to je da nekako uopšte ritualima su prvo počeli da se bave sociolozi i antropolozi, naravno, ali ono što je meni jako interesantno, to je da poslednjih možda nekih 20-25 godina, dakle tek poslednjih četvrt veka, u stvari negde ritualima počinju da se bave i psiholozi i psihijatri i neuronaučnici i kognitivisti. Čak postoji jedan termin, zove se neurognoza, koji u stvari govori o toj vezi između te socijalne komponente i zapravo rada našeg centralnog nervnog sistema. I činjenica je da ovakvi sva ova dešavanja, jer mi ne možemo da negiramo da smo i biološka bića, utiču na rad našeg mozga, utiču na nas, utiču pogotovo na onaj emocionalni deo mozga. I zato mi je jako drago što si negde pomenuo da obično psihijatri kada govore o novoj godini ili kada ih novinari pozovu da daju neku izjavu, ili psiholozi, govore o tim negativnim aspektima. A ono što je mene lično iznenadilo dok smo se vozili dovde, pomenuo si da to baš nije tako, tako da ću te zamoliti da detaljnije u stvari objasniš o čemu se zapravo tu radi, i da u stvari, ja ću samo dodati, postoji mnogo više pozitivnih emocija nego negativnih emocija koje izazivaju praznici. Mi ih nazivamo naravno praznicima, tu ceremoniju, običaj ili kako god, novogodišnju, jer generalno rituale delimo na one koji su religiozni i one koji su socijalni. Nova godina je svakako socijalni, je li tako, ritual? Ali molim te, ponovi ono što si meni otkrio. Ovo, ja sam zaista fascinirana tim podatkom, a tiče se upravo tih fenomena
o toj jednoj novogodišnjoj depresiji, porastu samoubistava i tako dalje. Jeste. Mogu i prosto svi da sprovedu jedan eksperiment, da ukucaju Nova godina i psihijatar ili psiholog u Dobro. Emisiji ili šta god u tom nekom smislu, i naići će na pregršt novinskih članaka, pregršt televizijskih intervjua ili podcasta u kojima psihijatri iznose taj jedan podatak koji datira još od 90. godina, gde su istraživanja pronašla da Nova godina i decembarski praznici sa sobom nose najveću stopu suicida. I onda se stvorila jedan novi pokret, jedna nova grupa istraživača koja je pokušala da testira tu hipotezu, i upravo je prošle godine Centar za kontrolu bolesti u Americi objavio da je to u stvari ogroman mit. Uradili su jednu ogromnu studiju, jednu potpunu retrospektivu poslednjih 25 godina da vide kada su učestalosti samoubistva najveće i kada su u stvari porast, kada je najveći porast psihijatrijskih bolesti, konkretno su najviše se fokusirali na depresiju i suicid, i u tom smislu našli da je to potpuno neistina i da u stvari je decembar, ali šta više, ono što je onako jedan podatak najfascinantniji jeste da je decembar mjesec sa najmanjom stopom suicida u svetu. Najveća stopa suicida upravo tokom leta. A stalno se nekako govorilo o tome, objašnjavalo, mrak, nema dovoljno svetlosti, svi smo depresivni, svi smo povučeni, svi smo izolovani jer je hladno, jer nam se ne izlazi napolje, jer smo pod stresom, i onda ti praznični stresovi i tako dalje. Međutim, znači potpuno jedna zamena teza, da, i jedna potpuno pogrešna informacija, i moram da apelujem u ovom smislu i na naše kolege koje znam da nas slušaju, pogotovo u domenu psihologije i psihijatrije, kada nastupaju u medijima, moramo da kažemo da to može i da ima i čak negativan efekt. Ja uvek shvatam da je to iz najbolje namere, da ljudi prosto žele da pomognu i da alarmiraju da ukoliko osoba pati od već postojećih psihijatrijskih tegoba, da je se stanje može pogoršati, što se slažem da može, sve je u redu, ali da se ne izveštava na tako jedan senzacionalistički način, da ne pravimo sebe mnogo pametnim time što ćemo izneti tako neki suvoparni podatak koji može imati velike posljedice, zato što eto, svedoci smo različitih događaja prethodne godine gde znamo da postoje ti fenomeni kopiranja, fenomeni senzacionalizacije koji u stvari mogu da naprave veliku štetu. Pa da, evo, meni pada na pamet, sada ne mogu to da tvrdim pouzdano, ali mi pada na pamet upravo što si sad rekao, taj efekat kopiranja ili čuveni Werterov efekat, koji je nazvan, jel tako, po Goeteovom romanu Jadi mladog Wertera, koji kada je on objavio je krenula serija samoubistva mladića zbog nesrećne ljubavi. I meni se dopada što pojedine udruženja, poput recimo Američkog udruženja suicidologa i Američke psihijatrijske asocijacije, oni su čak zabranili reklamu, jednu reklamu za jedan automobil, jer je imao te elemente da kod ljudi može da indukuje samoubistvo. I zaista su u tome uspeli. Koliko u stvari takvo medijsko prikazivanje može kod ljudi koji su izolovani, koji su sami, da u stvari na neki način podstakne ih na takvo jedno promišljanje. I kada si pomenuo naše pacijente, imajući u vidu da i pored tolike borbe protiv stigme, ona i dalje postoji, ono što mi uvek radimo u okviru svojih odelenja, bilo da radimo u dnevnoj bolnici ili da radimo na odelenju pred praznike, uvek sa njima razgovaramo s kim će da provedu novu godinu, šta planiraju za novu godinu, i to je jako važno. Zato što su iz mnogih brojnih socioloških, kulturoloških razloga, a i sa druge strane njihovog doživljaja, nažalost, postoji onaj fenomen samostigme, nekada teže da se izoluju, i onda im čak predlažemo da tokom novogodišnjih praznika, ne zbog rizika od samoubistva, nego da ne bi bili sami, da ne bi bili izolovani, predlažemo da budu u bolnici, i ono što uvek radimo, to je da pravimo im zaista novogodišnju atmosferu. I evo, otkriću ti tajnu, ali dobro, sada je već 31. pa mogu da kažem, već smo već pripremili i torte i kolače i onako baš ozbiljno slavljene na institutu za naše pacijente, da autentično doživete kolektivni duh
i da se zaista osjete dobro u novogodišnjoj noći. Da. Jeste, i mi to generalno vrlo često radimo, iako je reč o mladim ljudima, da. Međutim, postoje mladi ljudi koji nemaju taj osjećaj porodice, s obzirom da porodicu nemaju, da li dolaze iz domova, iz nekih drugih prihvatilišta i tako dalje. Ili je postojala neki vid izolacije u bilo kom smislu, bilo zbog zlostavljanja ili ne znam nija čega. I ono što smo nekako videli jeste da razgovor o praznicima predstojećim donosi neki osjećaj mira. Ono što mladim ljudima generalno mnogo prija jeste predvidivost i unapred razmatranje onoga što dolazi. Ljudi, mladi ljudi, pogotovo deca, mnogo vole kada znaju šta ih čeka. I mi tako onda i vrlo često kada recimo neko dete ima ozbiljan psihijatrijski poremećaj ili razvojnu tegobu, govorimo da ih unapred pripreme na ono što nas čeka, jer ne možemo nikada da znamo šta će jedno dete sa autizmom da iznenadi, jer svi znamo koliko se naša okolina, pa sama naša kuća, naš prostor promeni kada su praznici, kada dolaze. Da, ono što znamo jeste da deca sa razvojnim poremećajima jako teško podnose promene. I ono što mi govorimo roditeljima jeste da uvek dete unapred pripreme za ono što ih čeka. A to ne važi samo za neurorazvojne poremeće. To važi generalno za sve ljude. Svi mi volimo da znamo šta nas čeka i ne volimo baš mnogo velika iznenađenja i velike promene. I kako bismo izbegli u stvari šok taj inicijalni koji nas čeka kada su praznici u pitanju, uvek volimo da razgovaramo i promatramo. I onako kroz jedan neformalni razgovor, moram da kažem, mi to radimo na terapijskim grupama gde se okupi 15 do 20 dece i ono što kažu Amerikanci, brainstormujemo, bacamo neke ideje, kako ćemo ovo, šta ćemo, a šta ćeš ti kad izađeš iz bolnice, s kim ćeš da budeš, pa ajde na primer tri stvari mi navedi šta ćeš da uradiš u novogodišnjoj noći, kako bi volio da ti Božić, i tu onda stvaramo jednu prekogniciju, jednu napred isplaniranu stvar, strukturu, tako je, kojoj osoba može da se raduje bez osjećaja straha šta je u stvari čeka u tim vremenima. Da, mnogo važno, i vidiš koliko, da kažem, ne samo kod osoba koje imaju određene mentalne smetnje, već koliko kompletno sve ovo što nam se sad ovih dana dešava je divno i koliko u stvari pozitivno utiče na naše mentalno zdravlje. Sada, s jedne strane, rekli smo, naravno ne možemo da negiramo da smo biološka bića, ali takođe ne možemo da negiramo i da smo društvena bića i koliko ovi kulturološki i društveni fenomeni takođe povoljno utiču na mentalno zdravlje. Kada kažem zimski meseci, naravno tu moramo da pomenemo i srpske slave. Jeste. Jel, koje su upravo predominantno tokom u stvari zimskih meseci, i kada si pomenuo, evo recimo 14. odnosno tu čuvenu srpsku novu godinu, ja pogotovo volim lično taj praznik zato što je vezan za pravoslavu moga dede, koga nekako nisam nažalost upoznala, ali nekako ima posebno mesto u mom srcu, a to je u stvari slava Vasilija Velikog, po kome Vasilij Ostroški, u stvari on je uzeo svoje ime, monaško ime u stvari po svetom Vasilju Velikom, i to je takozvani mali Božić, kako je poznat u našem narodu. Tako da, nekako ljudi često kritikuju kako je grad dugo okićen i predugo. Meni se to iskreno sviđa. Ja volim, što ne bismo čekali tu svetlost i povećanje te svetlosti što duže. Sunčeve, što duže, tako je. Nekako meni je to dobro, meni je to pozitivno krajnje. Ja znam da to ekonomski nije dobro, ali je onako, da kažem, za neko naše stanje raspoloženja jako, jako dobro. Tako da, šta se primetilo? Interesantno su, kažem, istraživanja poslednjih godina. Mi u psihijatriji znamo da negde od 80. godina 20. veka je u stvari shvaćeno koliko postoji jedan vrlo složen sistem u našem organizmu, zove se psiho-neuro-endokrino-imuni sistem, odnosno koliko je ta veza između psihe, između onog dela neuro, znači našeg mozga, jel, materije,
moždane materije, pa onda hormona, imunog sistema, u stvari jedna celina. I ono što se primetilo, što su istraživanja pokazala poslednjih godina, a to je suštinski da ovakve, da kažem, obredne ceremonije, rituali, proslave nove godine, proslave svih ovih praznika, u stvari povoljno utiču da, recimo, proslava, evo, nove godine, smanjuje nivo stresa, samo slavlje, smanjuje nivo hormona stresa, jača naš imunni sistem. Prema tome, ne samo da utiče na mentalno, već i na naše telesno zdravlje. E sada mi ljudi malo volimo da komplikujemo stvari, to je problem, pa kada se onda govori o tom novogodišnjem stresu, ne misli se na samu proslavu nove godine, nego ono što o tome prethodi. I sada to je ta jedna, ona sada druga strana medalje, jer uvek postoje naravno dve strane i nekako to u onom hegelovskom smislu, uvek postoji teza i antiteza, ali doći ćemo i do sinteze, jel? A to je u suštini da pred samu novu godinu ljudi imaju jednu prisilu da kupuju, da se organizuju, da ne znam zašto to toliko, nije mi jasno. Jasno mi je stvarno kad sam bila klinka i kada je u Beogradu postoji samo jedan drugstore koji se nalazio tamo u Nušićevoj, u onom podzemnom prolazu, i ja sam sećam kao dete da u Beogradu nije mogao da se kupi hleb 4 naredna dana i da su moji išli u Nušićevu jedino u taj drugstore ako treba nešto se kupi, ali mi danas imamo sve. Ne znam čemu ta potreba za gomilanjem. Valjda nam je to arhetipski ostalo, zato što tokom zimskih meseci nismo imali, moguće da ima veze neke, pa onda da prosto gomilamo tu hranu, jer nama je sada danas praktično od 1. januara sve otvoreno, nemamo potrebu da gomilamo. Absolutno, absolutno. Ali moguće, da. Moguće da nam je ostalo kao navika iz prošlosti. Stalno se nekako dotičemo tih evolutivnih psiholoških fenomena. Izgleda, i ja da. Mislim da to stvarno da. Može da ima, da vuče da. Neke korene odatle. Ali ono što je isto interesantno, osim gomilanja stvari, i prejedanje je nešto što je, moram reći, vesnik decembra, da kažem, da. Decembar, januar. I to je ono što poznato je nekako da svi se mi opustimo u to vreme, ali čak nekad i preterujemo u tome, da. I onda sebe dovedemo do ozbiljnih problema. I ono što čujem od svojih kolega koji rade u urgentnim centrima, hitnim pomoćima i tako dalje, koliko u stvari poziva imaju za vreme praznika i za vreme tih nekih velikih gozbi, kada se ljudi stvarno preteruju na neki način, i ono do momenta skoka pritiska ili, ne daj Bože, nekih kao koronarnih ili cerebrovaskularnih događaja, da stvarno i nekako izgubimo kontrolu. Ali uvek sam se pitao čemu ta potreba za preterivanjem. Zašto nemamo tu umerenost, i što sam stariji i što više radim sa ljudima, sve nekako imam osjećaj da je to u našoj prirodi. Da je u našoj prirodi da kršimo granice, što sopstvene, što tuđe, i da nekako imamo tendenciju da odlazimo u te krajnosti. Ne znam šta nam to konkretno donosi. Da. Više imam osjećaj da nam odnosi, ali prosto kao da nekad ne možemo da se zaustavimo u neke stvari. Da, to je neumerenost. Neumerenost, da. Pa mera je, mera je ideal, što to mislim, aristotelovska postavka, naći ono sredinu, naći meru je zaista veština koji mali broj ljudi generalno u životu postiže. Ali nekako tokom zimskih meseci, činjenica je da će veći broj ljudi da ti kaže da se ugoji, recimo, tokom zime nego tokom leta. Upravo to, da. Upravo to. E sada vidiš, mislim sada da stvarno nas dvoje ne ispadnemo evolutivni psiholozi, nismo. Ali mnoge su teorije koje su, da kažem, nekako koje postoje, i činjenice, mislim, makar moj način razmišljanja je da sve su u pitanju su hipoteze o kojima je vredno promišljati. Dakle, ne postoji jedno objašnjenje nekog fenomena, ali pala mi je na pamet priča, vrlo interesantna priča o Berti i Marti. I sada zamisli da Berta i Marta žive u stvari u nekom vremenu kada, recimo, pre, na primjer, 10 vekova ili pre 20 vekova, kada je tokom zimskih meseci bilo mnogo manje hrane, i onda tokom leta Berta dođe i uzme plodove i jede, ugoji se, ili tako. I onda dođe zima, i zimi nema hrane,
I onda, naravno, Berta ima slojeve masnog tkiva i ona preživi, a jedna Marta ne preživi zato što nije jela koliko, jer ona je samo jela onoliko koliko je bilo potrebno da se zasiti. A onda dođe 21. vek i sad Berta i Marta uđu u neki restoran brze hrane i Berta krene da jede, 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 čuvena debela Berta, jel? Međutim, zima dođe, ona opet jede. Jede u meri u kojoj jela, jel tako? Kao i ovaj, tokom letnjih meseci. Činjenica je da nekako, da kažem, postoji ta adaptivna funkcija i činjenica da treba da, odnosno da je u prošlosti bilo potrebe da se ti resursi povećavaju tokom letnjih meseci, a da tokom zimskih meseci koristimo te resurse. Sada kultura se promenila i u stvari, to je ono, pomenuli smo, mislim, u jednoj epizodi Stevena Pinkera i onu njegovu čuvenu knjigu, u stvari koji govori o tome koliko mi živimo danas u najsigurnijem vremenu. Jer jeste, nama su resursi danas mnogo nekako približniji nego u prošlosti. Čovjek, upravo to. O tome mislim da dosta, nismo, što kažeš, evolutivni psiholozi, ali kao zašto da smo su evolutivno meni... gladni zimi. E, upravo to. Da je ostala ta glad, da, ali da nam se, da su nam se resursi promenili. Da. I, ali čini mi se da toliko rapidna, odnosno brza promena kulture, načina života i svega ne može da isprati naše evolutivno menjanje. Apsolutno. I da onda imamo prosto posledice evolutivnog razvoja od određenog nagona ili određenog instinkta ili čega god, i sad sa druge strane potpuno drugačiji način života i nedovoljno vremena da se prema tome adaptiramo. Mi, kao što si rekla, ne možemo da negiramo da smo biološka bića, i to u stvari u prilog tome i govore fenomeni epigenetike, neuroplasticiteta i tako dalje. Međutim, tu su potrebni vekovi. Tu su potrebni vekovi da bi se ta promena u nama u stvari desila, da bi se mi adaptirali na neki način. Pa evo, od majmuna smo prešli da hodamo na dve noge. Tako da u tom nekom smislu... I dobili hemoroide. I dobili hemoroide, upravo to. Da. Tako da u nekom smislu mislim da moramo, s obzirom da naše telesne promene i naše neuroplastične promene u našem centralnom sistemu iziskuju mnogo vremena, da mi sada moramo kogniciju da koristimo mnogo više nego ranije. Apsolutno. I da moramo sebi racionalno da objašnjavamo zašto ne smemo da budemo debela Berta i u decembarskim praznicima. Tako je. Dakle, da u stvari jednostavno imamo jedan stepen samokontrole. Tako je. Koje je jako važno tokom ovih novogodišnjih praznika, pogotovo, a ti to bolje znaš od mene jer radiš sa adolescentima, problem kontrole ponašanja, odnosno diskontrole, i problem te emocionalne regulacije koje postoji kod mladih, koji otkrivaju svet, kojima je svet odraslih onako privlačan i onda prosto smatraju, a opet, da kažem, rituali mogu da imaju vezu i sa tom inicijacijom odlaska, između ostalog inicijacija ulazak u svet odraslih, je li tako? I onda oni to nekada pogrešno shvataju kroz alkohol, kroz preteranu konzumaciju alkohola, pogotovo tokom prazničnih dana, a koliko to u stvari može da bude rizično. I nekako ovo jeste novogodišnja epizoda, ali volela bih i da damo neke savete mladim ljudima kako da se ponašaju. Ne mislim da sada treba da budu potpuno onako askete i da apsolutno sede i ništa ne rade. Ali mi da budemo ovi matori smarači koji će da dođu i kažu da nasmeš to. Da. Ali da im damo stvarno neke, odnosno da im ti bolje daš neke konstruktivne savete u vezi s tim. Da. Oću, ali pre toga asocijirala si me u stvari da koliko je u stvari nama potrebno da se razviju određeni mehanizmi, upravo je odličan primjer na ovome što si rekla, to je ta emocionalna i ponašajna kontrola. Pazi, taj stepen emocionalne kontrole koji mi sada osjećamo u našim odraslim godinama, bilo je potrebno 20 godina da se razviju. Da. 20 godina, da, u potpunosti. Da, da. I pričam samo na organskom nivou. Dakle, kad se rodimo 20 narednih tako godina. Tako je, 20 narednih godina, čak i više nekada, do 25 godina. Znači, razvijanje ovog čuvenog čeonog režnja koji uspostavlja jednu kontrolu nad našim ponašanjem, potrebno je 25 godina da se razvije. Do tada
Mi se vodimo nagonskim ponašanjem. Mm-hmm. Mi se vodimo našim amigdalama, našim centrima koji u stvari nas pokreću i nemaju filter koji nas sprečava da zaustavimo to ponašanje, pogotovo kada se ono rasplamsa. Pa svi znaju za temper tantrume kod dece, odnosno te velike eksplozije besa, ljutnje, plača i tako dalje. To je razvojna stvar. To je potpuno normalno i očekivano kod dece 4-5 godina. Zato što oni najviše reaguju tim centrima za strah, za bes, za agresiju, za jedno nekontrolisano ponašanje, a nemaju nikakvu blokadu s obzirom da ta veza između čeonog režnja i amigdala još uvek nije uspostavljena. Nije razvijena. Nije razvijena. Da. Ona se uspostavlja postepeno, znači prvo jednosmerno pa dvosmerno, uspostavlja se tamo negde od predškolskog uzrasta pa do sredine adolescencije, ali u potpunosti se tek razvija tek posle 20. godine. Tako da je apsolutno očekivano od mlade osobe da probava, da testira, da nekako traži se u tom svetu, jer ono što je i karakteristika adolescencije jeste da se mi okrećemo leđa kući, okrećemo leđa porodici, svojim roditeljima. Roditelji postaju najveći smarači, oni su neko ko nas blokira, ko nam stavlja granice, a svi znamo koliko adolescencija ne trpi granice. Ne. Tako da u tom smislu testiranje granica potpuno očekivano. E onda dolazimo do problema kada to ode u ekstrem, jer kao što smo rekli, živimo u izobilju, živimo u periodu previše permisivnog roditeljstva. I u tom smislu često se dešava da nedostatak granica iz najranijeg perioda vodi do jednog potpunog nepostojanja osjećanja za druge ljude i za samog sebe u periodu kada testiramo sve živo i onda dovodimo sebe u opasne i rizične situacije. Da. I sad ja mislim da moja poruka deci, nemojte se drogirati, nemojte pušiti, nemojte koristiti vape, nemojte sedeti na ladnom betonu, neće doneti nikakvu promenu. Tako je. Nikakvu promenu. Moramo u stvari da razumemo zašto se to dešava, a obično su koreni takvog ponašanja u ranom detinjstvu. Odnosno, moram da kažem u roditeljima, zato što su roditelji u stvari taj čeoni režanj svog deteta. Da. Oni su ta jedna spona, odnosno ta jedna granica koja mora da se uspostavlja u periodu kada dete nema nikakvu inhibiciju sopstvenog ponašanja. Znaš šta, dopada mi se što si u stvari sada ima dve komponente koje mora da ima svaki psihijatar, a to je da protumači, ali takođe i da razume. Kada razume, onda može u stvari da interveniše. I koliko je u stvari, na osnovu ovoga što si ti sad rekao, jako važan odnos između adolescenta i njegovog roditelja. Jer ako roditelj radi na pravi način, autentičan način, onda neće biti problema. Tako je. Sad sam me asocirao na jednu bajku. A mislim da bi jedan podcast mogli u stvari da posvetimo onako bajkama. Jao, jedva čekam. Jel se slažeš? Apsolutno. Pa znaš, čuvena knjiga Bruna Bettelheim, ili tako to, psihoanalitičara, tumačenje bajki. Meni je pala na pamet bajka o motovilki. Znači, roditelji su je stavili u kulu sa idejom da se ona, jel tako, ne nađe sa svojim dragim. I šta je ona uradila? Ona je napravila kiku koju je spustila do dole. Ona je našla načina kako da dođe do svog, jel tako, dragog. Pa ona je prava adolescentkinja. Apsolutno, jel tako? Apsolutno. Prema tome, ali to je zato što roditelji nisu imali dobar pristup. Zato što su oni nju zatočili. Jeste. Ne može... To je priroda adolescenta, to je taj nagonski deo koji je jak, koji živ, koji mora da postoji, koji je neophodan da bi mi kao vrsta opstali, ili tako? Da bi i to dete preživelo i da bi nastavilo, da bi se dalje razvijalo. Znači, nije poenta da se dete, naravno, ovdje u jednom metaforičnom, jednom simboličnom smislu zatvori u tu kulu ili upravo što bi danas rekli, kroz zabrane, kroz kaznu i tako dalje, kroz represiju roditelja, nego na jedan zaista onako dobar i kvalitetan način i dobru komunikaciju. U stvari, sad shvatam, pre bi u stvari trebalo dati savjet roditeljima adolescenata, a ne adolescentima. Upravo sam to sledeće... Za novogodišnju noć i sve ovo, da. Tako je, za novogodišnju noć. Jer kada se od starta neguje ta kultura poverenja i sigurnosti u porodičnoj atmosferi, nemamo nikakve zabrinutosti kada je dete i adolescent u pitanju. Jer uvek znamo da kada se napravi neka glupost i kada je problem
dete će se obratiti tamo gde je najsigurnije. Da, a najsigurnije je u porodici. Vidiš, moji roditelji su bili pod znacima navoda mangupi u mom odrastanju. Ja im se na tome divim. Znaš šta su mi uvek govorili kad sam bila adolescent? Mi imamo poverenje u tebe, mi znamo da ti nećeš napraviti nikakvu glupost. Ne daj Bože samo neke nevolje da se desi s polja, toga se mi plašimo. I kako su u stvari u mene onako, razumiješ, polako ubacivali savest i odgovornost. Ali su me zato puštali bez problema u drugom srednje da idem na kampovanje u Hrvatsku i tako dalje sa drugarima. I ja stvarno nisam pravila gluposti. Da. Jer sam ja prosto u sebe ubacila taj deo, znači ja sam odgovorna, ja neću da pravim gluposte. Oni su mirno sedeli kući i uživali, ljudi znali da neću da pravim gluposti. Da, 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 eto vidiš kako usađivano, onako da, vremenom, postepeno, ali mi polako. Mi verujemo u tebe, tako ti je. Si okej, okay, ti jednostavno... Stvari su te osnaživali. Da, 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 da. I davali su sjajno mi snagu i prosto, ja zato kažem pod znacima navoda mangupi, opasni. A zamisli da su ti u tom periodu rekli, e, ne možeš ovo, ovo, ovo. Nikada. Nikada. E. Nikada čak, recimo, nismo u kući pomenuli droge. Znači, ja u životu nisam uzela nikakvu drogu. Mislim, ne računam u to nikotin, ali mislim na ove ilegalne psihoaktivne supstance. Nikada, stvarno nisam. Ali nikad mi nisu rekli nemoj da uzmeš. Ne. Da. Uopšte nismo pričali o tome. Da. Da. To nekako... samo ta pozitivna, što bi ovi rekli, afirmacija. Afirmacija, da. E, a kada govorimo o deci, sad si me asocirala, kada god evo dolaze... Deci u novogodišnjoj noći. Da, da, o deci u novogodišnjoj noći i asocirala si me, sad dobijam i ja i kolege moje dosta poziva od medija i stalno se govori o ovome što smo ranije pričali, a to je kako, dajte mi tri načina kako praznici loše utiču na decu i uopšte neću, neću se bavim time, ali ono što je dobro pitanje od jedne novinarke koje sam dobio jeste da li roditelji treba da govore deci da li da veruju Deda Mraza. Evo ga jedan iza tebe. Evo ga na našim mikrofonima. Uroš nam je okačio ovde. Da. Fenomenalno, da. E, reci mi, Steve Rola u Deda Mraza. Pa znaš šta, moram da, da ti priznam da mi je jako žao što sam nekako rano shvatila da Deda Mraz ne postoji. Gledam sada moju Teodoru, ona i dalje veruje Deda Mraza i mislim da je odrastanje uz Deda Mraza mnogo lepa stvar. Nadam se da ne gleda podcast. Ne gleda. Ona igra Roblox, ne. Ona je u svom svetu, da. Ali on, eto, mislim, i potpuno ima smisla svaka čast stvarno za novinarku koja se setila tog pitanja. Jeste. Jer roditelji su stvarno nekada uz bunu šta da rade u toj situaciji. I tu, naravno, za takve stvari ne postoji stručni konsenzus u stvari šta bi trebalo, šta ne bi trebalo se govori deci. Mislim, ja uvek nekako ostavljam odgovornost na roditeljima, odnosno da procene šta je odnosno da vide, da izvide šta njihovo dete uopšte zna o tome, u šta bi želelo da veruje, da se na taj način nekako da se vodimo time, ali ono što može da bude greška i na tome bih voleo da insistiram jeste da se ne preuveličava ta priča i da se ne borimo protiv toga. Znači da ne idemo opet u ove krajnosti o kojima smo pričali. Da. Jer nekada stvarno ono što čujemo od dece i od roditelja jeste da im se predstavljaju Deda Mrazevi kao jedno svemoćno, sveznajuće biće koje donosi poklone samo deci koja su dobra. Da. I da, to onda može da stvarno da napravi problem gde deca počinju da se plaše Deda Mraza. I ne znam da li imaš ono, sad znam da neki radijski voditelji su pričali, skoro sam čuo da se pravi čitava izložba slika dece koje su preplašene od Deda Mraza. Znaš ono... ne, ali strašno, da. Mada moram ti priznati da sa jedne strane, ukoliko je to umereno, pošto deca nemaju naravno razvijen super ego, znaš, negde, da kažem, jedna vrsta autoriteta mora da postoji, pa možda nekad, ali umereno. Mm-hmm. Znaš, ako prosto, ali ne sa zastrašivanjem, nego sa onom pozitivnom konotacijom. Yes. Znaš, da prosto razlikuju šta je dobro, šta je loše, pošto oni to naravno nemaju sebi. Mislim, sad priča o razvoju moralnosti kod dece za posebnu epizodu. Da. Tako da, s jedne strane, da, dobro je da postoji, ajde, bit ćeš nagrađen
ako uradiš nešto dobro, ali zastrašivanje je loša strana. Da? Jeste, jeste. I ono što mora nekako... I to može da razvije čak i onaj kažnjavajući superego. Apsolutno, apsolutno. I ovaj, ono što ljudi generalno ne znaju jeste da je to magijsko mišljenje koje, za koje mi znamo da je nekako odlika najprimitivnijih kultura, u stvari normativni način razmišljanja dece do 6 godina. Dakle, potpuno je normalno da deca misle da njihove misli mogu uticati ili promeniti događaje oko njih samih. Prosto, to je razvojna faza mišljenja. Razvojna faza mišljenja, da. Apsolutno. I to verovanje u Deda Mraza je potpuno okej. I nekako iz moje neke perspektive i lekovito u tom periodu. Stvarno, i meni je žao što su mi rano nekako skrhali tu ideju o Deda Mrazu, jer sam se ovak trendjev. Da, da, da. E, ali ono što, zašto roditelji u posljednje vreme vole malo da i da preteruju, naišao sam na jedan termin za koji nisam mogao da verujem. Pomislio sam, Bože, pa je li moguće da se i ova stvar psihijatrizuje? A to je PTSD, SC, a to je Santa Claus PTSD. Znači, odnosno PTSD, odnosno posttraumatski stresni poremećaj koji nastaje nakon otkrivanja deci da Deda Mraz ne postoji. Pa pobogu. Pa pobogu. Veliki, oboje smo protivnici. Zaista ne možemo sve fenomene da proglašavamo patologiju. Pa ja stvarno mislim da svi ti ono internet psihijatri, internet guru i samo jedva čekaju da se dohvate neke novog termina koji će oni da plasiraju i da brandiraju i da prosto proguraju. I šta treba da se leči. Da, mislim, i kako da ti kažem, ono sad roditelji su potpuno kao čekaj, jel moguće da će saopštavanje detetu da Mraz ne postoji da izazove psihičke smetnje. Ono što bih ja rekao jeste da ekstremna reakcija deteta na tu situaciju, mislim, u stvari odgovor deteta, normalan odgovor, jeste plač, bes, traje jedan dan i ćao. Tako i promeni se. Ako je ekstremna reakcija, ako traje nedeljama... To onda ako... lakmus papir nečeg drugog. Pa tako je, to znači da se nešto drugo dešava, znači da uopšte nemamo problem sa tim. E, ali ja bih te pitala sada, a na koji način, recimo sada dete odrasta i sada ono živi u ubeđenju da Deda Mraz postoji, kako roditelj sad da mu saopšti jednog trenutka ipak da Deda Mraz ne postoji? I postoji jedna interesantna priča, mislim da vodi korene iz Indije, kada je jedno dete pitalo svog tatu, tata, da li Deda Mraz postoji, i onda ga je tata pitao da li stvarno želiš da znaš. Jer to je stvar koju, ukoliko ti sada kažem, nema nazad. Dakle, to je, nema promena. I on je rekao, da, želim da znam. I onda mu je tata rekao, Deda Mraz ne postoji, ali Deda Mraz je samo ideja. Znači, Deda postoji Mraz... ideja. Tako dobro je, razumno. Postoji ideja o Deda Mrazu i Deda Mraz je u stvari simbol donošenja poklona, donošenja sreće. Ta mama i ja smo tebi kupovali poklone, to znači da te volimo, to znači da brinemo o tebi. Dakle, Deda Mraz nije jedan čovek koji će doći u sred noći i ubaciti nešto ispod jelke. Deda Mraz je u stvari ideja, odnosno nešto što donosi sreću, nešto što donosi radovanje kod dece u predprazničnom periodu. I to je meni jako, jako onako slatka, inspirativna priča bila. I možda neka evo i ideja roditeljima kako uopšte da predstavi ideju o Deda Mrazu deci. I kako u stvari da pristupe deci, jer deca naravno kad se socijalizuju pa kad porastu, pa čuju drugog deteta, kaže mu, jel, Deda Mraz ne postoji, sad on dođe ali, kući. Ali stvarno zamisli da dođeš detetu i kažeš Deda Mraz ne postoji, tačka, idem ja u sobu. Mislim, kako bih ti rekao, to stvarno može da bude malo stresno. To je to. A zašto ne bismo na ovaj način da kaže, pa čekaj, Deda Mraz je tvoj tata. Mhm. Pa koje dete će da se buni na to? I činjenica da u stvari Deda Mraz postoji, ali u vidu ideje. Upravo to, da postoji divno, kao ideja, da postoji kao neki pojam kome deca i dalje mogu da nastave da se raduju. Bez obzira što nije taj čovek koji će doći, nego postoji kao ideja koja će pratiti praznike nadalje. Pa prosto razmisli o svom detinjstvu i šta je ono što ti je nekako suština nove godine. To su pokloni. Tako. Svako dete se raduje poklonima. I naravno, u skladu sa tim i Deda Mrazu. I mene tako lepa sećanja vežu za detinjstvo, pogotovo kada su praznici u pitanju i sam čin otvaranja poklona. Pa ono, znaš, ono jedva čeka, pa ne možeš da spavaš uveče 31. jer jedva čekaš da se probudiš ujutru, da vidiš šta si dobio. Tipo, šta je ispod jelke. Šta je ispod jelke, šta te to čeka. Ma, stvarno, mislim... Pa to je ono što je karakteristika svih rituala, pa naravno i ovih
novogodišnjih, prazničnih, to je ta praznična atmosfera, kako je nazivamo. Jer taj ambijent je okićen na uvek isti način, jel tako, prosto postoje, da kažem, tačno vremena kada se šta radi. I moram, evo, otkriti jednu malu tajnu, to je da je meni rođendan par dana posle nove godine. I onda kad sam bila klinka, ja sam se uvijek čudila, a zašto druga deca na rođendanu nemaju jelku? Jer sam ja imala jelku za svoj rođendan, jel, logično. I onda mi je to bilo čudno. I to je deo tog magijskog mišljenja. Tako je, apsolutno. Ali pošto je u mom ambijentu za moj rođendan jelka bila sastavni deo rođendanskog slavlja, pitala sam se što druga deca nemaju jelku, kad sam bila naravno jako mala, jel? Prosto sam bila razočarana što je nemaju. Falila mi je, razumeš, kao da su oni negde uskraćeni što nemaju tu jelku. Tako da moguće da ja i volim ove praznike, jer nekako ide onako i niz nekih rođendana koji su meni jako dragi, tako da sve skupa, znači prvo su slave, pa onda naravno Nova godina, pa rođendan, pa onda tu Božić. A moram da ti ispričam isto jednu simpatičnu, moram da ti ispričam jednu simpatičnu priču apropo ovog magijskog mišljenja. Kada mi je došlo jedno dete i u mojoj kancelariji je uvek potpuni haos. Znači to su igračke, bojice na sve strane, crteži i tako dalje. I i ja uvek dajem detetu, pogotovo kada pričam sa roditeljima o problemima, volim da se dete potpuno izoluje u svoj svet, uzme da crta, boji i tako dalje. I sad evo kad su bili ovi praznici, imam jednu Bojanku Deda Mraza koju volim da dajem deci i meni jedno dete kaže deda, reko kojom ćeš bojom da obojiš Deda Mraza, on kaže šesticom. I sad ja se zapisam, pa dobro, mislim, da, kako ja ti kažem, radim na psihijatriji, svakakve sam odgovore čuo, da, rekao, ajde sad. Međutim, meni je majka posle objasnila, da, ja sam pitam, pa dobro, kakve to veze ima sa bojom? Ona meni kaže, on je daltonista. I oni nisu znali, a zamisli kako je dečiji mozak genijalan. Mm. Pazi ovako, on nije znao da je on daltonista. I on je u vrtiću koristio bojice, ali ja ne znam da li ti znaš da bojice imaju brojeve. Na gore, na vrhu, pri vrhu imaju broj. I on je mislio da svi ljudi na svetu u stvari raspoznaju boje po brojevima. Jasno, jasno. I on je tako zapamtio i prosto do polaska u osnovnu školu nije ni shvatao, nisu ni shvatali prosto da je dete daltonista. Znači, on imaju one išiharine tablice pa se testiraju deca pri polasku u školu, tad su zapravo u stvari shvatili, ali mi je presimpatično kako je dete. Kako se on meni kaže, pa ajde šesticom da obojimo, jasno, da obojimo ovaj Deda Mraza, jer su njemu sve boje, mislim, i podjednake. Nije uopšte, da. Da, i vidiš, interesantno je, i Deda Mraz i Nova godina imaju tu simboliku crvene i zelene boje i nekako one su dominantne, naravno, pored te svetlosti i tih šljokica i sjaja koji nas, da kažem, nekako simbolišu i simbolišu sunce i svetlost generalno i one lepše dane koji dolaze i bude taj optimizam. I upravo zbog toga ja mislim da tokom nove godine se i negde ljudi imaju potrebu da drugim ljudima saopštavaju želje, ali opet vraćam se na tu imelu. Ona ima u stvari u sebi tu crvenu i zelenu i to su zaista izvorne novogodišnje boje. Jeste, ima onaj vrlo često pominjen ritual u američkim filmovima, to je kada vidiš imelu, treba da poljubiš osobu koja je, da, koja ti je u blizini. Da. I to je meni, a mislim, i simpatično jako, da. I to je opet to grljenje i ljubljenje upravo u ponoć i to odbrojavanje. Jeste. To jest. I uvek nekako imamo potrebu. Jo, jedva čekam. Evo sad za par sati, sad će, da, mislim kod nas, stvarno, u našoj vremenskoj zoni, da. Da, da, da. A to mi je inače preslatko ono, znaš, kada se gleda i prati, sada je Nova godina u ovom delu sveta, sad u ovom, sad u onom, znaš. I tako. I naravno onda ide 1. januar. I taj miran dan, taj smiraj, to je ono što taj ritual nosi, tu komponentu bezvremenosti, mm-hmm, koju mi nažalost nemamo u onom prednovogodišnjem periodu, upravo sve nam je ubrzano i i uvek naravno bečki koncert. Tako je. E, ali moram da ti kažem, ova epizoda je meni nekako bila posebna i osjećao sam se kao dete koje sedi u kući i gleda sam u kući. Znači, sam u kući je meni bilo nekako ritualno, smo gledali taj film porodično svake nove godine,
tad sam se nekako najlepše osjećao. Onako šćućuriš se uz mamu, uključite film i gledate dva sata potpuno onako bez razmišljanja o bilo kakvom haosu koji se oko nas dešava. I ja sam se tako danas osjećao. Da, apsolutno, zato što upravo ovakve atmosfere i taj doživljaj kolektivnog identiteta, socijalne nekohezivnosti i doživljaj pripadnosti nas kao bića su zaista neprocenjiva za naše mentalno, duševno, duhovno i svako drugo blagostanje. I mislim evo da za kraj možemo i da poželimo svim našim slušalcima srećnu novu godinu i da se za ove praznike provedu najbolje što mogu i kako je u skladu sa njima. Tako je. Da. Hvala vam ljudi što ste bili sa nama u još jednoj epizodi, s obzirom da vas čeka veoma uzbudljivo veče. Želimo da vas pustimo sada da se pripremate, da se spremate i da slavite i uživate sa svojim najmilijima. Ćao!